zaštititi decu na internetu postaje ozbiljan zadatak i problem kako na globalnom nivou, tako i u našoj zemlji. Digitalni svet, pored brojnih benefita, doneo je i ozbiljne probleme i negativne aktivnosti, poput vršnjačkog nasilja i vređanja i sajber maltretiranja. Ovaj problem, uz ostale oblike vršnjačkog nasilja, tema je predstave Hajde da ne žmurimo, omladinske scene pozorišta Janko Veselinović u Bogatiću. Moji sagovornici danas su akteri ove predstave, pre svega rediteljka Ivana Terzić. Ivana, dobrodošli. Bolje vas našla. Ozbiljne pripreme u stvaranju i postavljanju ove predstave, pretpostavljam da ste imali. Koliko je bilo teško, odnosno lako, naći materijal za scenariju? Da, širok pojam uopšte tema vršnjačkog nasilja trebalo je bazirati se na jedan put, zato što je uzroka mnogo. Mislim, imaju deca vuku razne probleme, što iz porodice, što iz škole, što iz okruženja, samog društva. Tako da smo se mi nekako bavili zlostavljačima, odnosno decom koja vrše nasilje. Nažalost, tema o vršnjačkom nasilju je nekako danas postala neiscrpna. I nekako se smatra da je to, smatra, mislim, čitajući kroz razne tekstove i svašta, da ta tema datira ko zna otkad i da je vršnjačko nasilje uvek postojalo. Čak u našoj predstavi postoji replika gde profesorka, mlada glumica Milica Kostić, izgovara toga je bilo i u moje vreme, igrajući profesora, neko koji je stariji 15 godina, 20, 30 od njih. Ali šta je problem, ono što čime se bavi i tema vaše emisije o tom sajber nasilju, problem je što deca više ne trpe nasilje samo u školi, nego su te društvene mreže ušle zapravo u njihove živote. To je paralelni tok, bez obzira, mi imamo jednu realnost i imamo kao virtuelni svet, a taj virtuelni svet je isto postao realnost. Ta deca isto realno komuniciraju, dogovaraju se kad će da se vide, ne dogovaraju se više posle škole, e, vidimo se u 6 tu i tu, nego se razdvoje kao da ništa i posle 10 minuta, e, se vidimo za sat vremena i non stop su u tim mobilnim telefonima, računarima itd. Dakle, oni, i ako im se dešava neko vršnjačko nasilje u školi, oni ga nastavljaju, ne znam ja, putem društvenih mreža, da li postoji vređanje, da li zakazivanje, čak tuča, to mi je u istraživanju rada na predstavi bilo frapantno, da oni zagovaraju tuče, gde dogovaraju kao da će da ići na piće. Mislim, ne da sad kao neko druženje, neka najdivnija stvar, nego vrlo realno zakazuju vreme gde će vršiti jedni na drugima nasilje. I to je, a da ne pričamo o vređanjima, nekim pogrdnim porukama, nazivima itd. itd. I kao što sam rekla na početku, tema je ogromna i neiscrpna i samim tim smo morali se fokusirati na zlostavljače. Znači, ko su deca koje vrše nasilje? I predstava Hajde da ne žmurimo zapravo o tome govori. Ko su ta deca i da li postoji rešenje, izlečenje, bilo kakav spas da se tome pokuša, da se pokuša da se stane na put? Mislim da ne postoji način da se vršnjačko nasilje sasvim iskoreni, da kako dolaze nove generacije, tako će postojati, nismo svi isti, različitog smo karaktera, kako mi odrasli, tako i deca, tako da će toga uvek biti, ali zapravo kontrola nad vršnjačkim nasiljem bilo kakva mora da postoji. Samim tim se i oformljavaju svi ti saveti za suzbijanje vršnjačkog nasilja i to, ali moramo biti prisutni među tom decom. Ne kažem da ih treba sad uhoditi i špijunirati, ali moramo nekako biti neka vrsta kontrolora. Koliko su mladi glumci kao adolescenti koji su možda već bili u prilici da se susretnu sa nekim vidom nasilja na ličnom primjeru ili nekom iz okruženja, uopšte pomogli u stvaranju predstave?
Pa oni su zapravo i bili moja inspiracija od samog početka, jer ušli smo u novu sezonu 2017-2018. Ja svaki put zajedno sa njima biram tekst, ovog puta nismo birali tekst, nego njih je bilo desetak tu u grupi i onda smo kroz neke male radionice koje ja praktikujem pre nego što uđemo u rad na predstavi, pričala i na tu temu. Prvi put sam imala i dečka koji je osnovac. Praksa je da ja radim sa srednjoškolcima u omladinskoj sceni. E, ovde smo ovog puta primili i osnovca Mladena Đurđevića, koji je ponajviše iz osnovne škole, što je opet frapantan podatak, doneo najviše nekih informacija vezana za vršnjačko nasilje. I onda je mene to uzbuđivalo u smislu da ajde da radimo na tome, ajde da stanemo pred te vaše vršnjake, da im ukažemo kako mi to vidimo i jel vi želite se borite protiv toga, želimo da se borimo. Mnogi od njih su čak na neki način i trpeli nasilje. Nije to sad bilo nešto ekstremno čime bi se sad mi morali baviti i sa nekim drugim institucijama, ali su imali primere, donosili su i te kakve primere koji su, evo, ovdje iz Bogatića, mislim, nisu izmaštavali i čitali sa interneta, nego su oni mogli meni čak imenom i prezimenom da kažu kome se to dogodilo u osnovnoj školi u Bogatiću, u srednjoj školi takođe u Bogatiću, tako da su deca i te kako stvarala ovu predstavu. Samim tim smo i potpisali autorska predstava omladinske scene, jer su oni samo donosili materijal, donosili. Onda sam ja rekla, dobro, stop, ajde sad malo da se fokusiramo samo na jednu temu. Mislim, tema je vršnjačko nasilje, ali toliko, da li je iz vizure žrtve, iz vizure roditelja, iz vizure onoga ko vrši nasilje. I odlučili smo se da to ipak bude neka perspektiva dečaka, pošto je njih većina, imam samo jednu devojčicu u grupi, dečaka koji vrše nasilje, koji će igrati zlostavljače. I onda smo se bavili time šta nekoga podstakne na to da postane nasilnik, koje on frustracije ima, koje on bolne tačke u svojoj duši ima, da ga tera na to da slabijem od sebe nanosi neku vrstu bola ili bilo čega, mislim uvreda, ili kako se već to zove, nasilja. Virtualni svet je uzeo primat u životima kako odraslih, tako i dece. Da li u maloj sredini kao što je Bogatić može da bude manje možda tog sajber zlostavljanja i nasilja? Pa sve dok deca imaju nekontrolisano pristup tabletima, mobilnim telefonima, kompjuterima, samim tim internetu i društvenim mrežama, ja mislim da će toga biti. Opet ponavljam, kada je to nekontrolisano. U radu sa decom na predstavi Hajde da ne žmurimo, ja sam dolazila do podataka da je ta granica starosna malih zlostavljača sve niža i niža, da to deca već kreću od trećeg razreda, četvrtog osnovne škole, da se dopisuju i da razne pogrdne poruke šalju svojim vršnjacima. Uvek se tu nađe izgovor na kraju kada u razgovoru sa psiholozima i to da su se oni šalili, da će se to promeniti, ali ja opet apelujem i na roditelje da moraju imati prisut. Ne možemo tutnuti detetu u mobilni telefon u ruke sa nepunih 10 godina i ne kontrolisati šta ono radi. Jer samim tim onda se to, prvo pod jedan, što je ružno kod dece koja vrše to sajber nasilje, a drugo kod dece koje ga primaju. Iako to izgleda, a dobio je poruku, nema veze, zaboravit će i to, ja mislim da to nanosi neke posledice dalje, da se deca frustriraju, da deca se zatvaraju u sebe, jednostavno neće da priznaju da ih izopštavaju iz društva i problem može biti mnogo, mnogo, mnogo gori kasnije. Tako da, opet ponavljam, u samom tim malim godinom toga ima i u srednjoj školi, ali nekako je lakše se izboriti, već su to neki ljudi.
mladi ljudi, a ovo su ipak deca. Osnovci su ipak deca, tako da kontrola nad decom koja poseduju mobilne telefone mora biti žešća, jer samo pitanje tvoje je tako da kao u taj virtuelni svet smo svi uplovili, samo roditelji moraju plivati zajedno sa svojom decom, ne mogu ih pustiti same, isto kao sa vodom, mislim. Ivana, hvala na gostovanju. U nastavku ćemo razgovarati sa akterima predstave Hajde da ne žmurimo. Tema vaše predstave je vršnjačko nasilje u svim njegovim oblicima, pa i sajber nasilje ili sajber maltretiranje. Jeste li se vi nekada u nekom trenutku osetili nebezbednim u digitalnom svetu? Bilo je trenutaka kada, najčešće na društvenim mrežama, kada sam osetio da sam zapravo ne toliko bezbedan da provodim toliko vremena na društvenim mrežama koje zapravo mogu biti i negativno uticati na nas, pogotovo nas maloletnike i decu koja ne mogu se tek tako lako odbraniti od tih anonimnih napadača koji često mogu naškoditi i zloupotrebiti položaj deteta sa druge strane društvene mreže, interneta ili nekih drugih stranica koje deca često posećuju. Tako da sam često puta o tome razmišljao i nekoliko puta sam čak i posumnjao u bezbednost tih društvenih mreža kada su anonimne osobe pokušale da ugroze naš položaj i našu drugu stranu koja nije toliko bezbedna, jer deca sada sve češće koriste te stranice, ali zapravo nisu one toliko bezbedne, pogotovo za decu koja su još uvek nezrela, jer ipak smatram da jako mogu biti nezgodne situacije u kojoj deca mogu da se dovedu preko tih društvenih mreža koje su nažalost sve češće u njihovom uzrastu. U sajber prostoru u poslednje vreme sve češće su devojčice nasilnici. I čak se ta granica pomerila na niže uzraste, na neki treći, četvrti razred. Pa imate li takvih iskustava ovde, konkretno iz naše sredine? Zapravo, Mladen je pričao o tome kako su često anonimni napadači u pitanju. Međutim, ja lično imam iskustva iz mlađih dana, jer od dosta malog uzrasta sam na društvenim mrežama. I zapravo ljudi koje sam ja smatrala prijateljima omalovažavali su me preko društvenih mreža, da li zbog izgleda, da li zbog mog načina izražavanja ili nečemu sličnom. I prosto, u poslednje vrijeme društvene mreže sve više stvaraju kod dece taj kompleks niže vrednosti, jer se u medijima dosta plasira neka idealna figura kako neko mora da izgleda i kako neko mora da se ponaša, što najčešće jeste pogrešno. Tako da sada sve mlađa deca ranije dobijaju pristup društvenim mrežama, i što dovodi do omalovažavanja dece, što dovodi do njihovog eksponiranja njih u pogrešnom svetlu, kakvom zaista deca ne bi trebalo da se eksponiraju. Tako da, često ljudi koje smatramo prijateljima mogu učiniti da se osjećamo neprijatno ili čak da ostave neke utiske na našu psihu. U predstavi ste dotakli institucije i ustanove koje mogu pomoći u rešavanju ovog problema, u stvari koje su glavni za rešavanje ovog problema. Pomenuti su i roditelji. Koliko su danas uopšte roditelji digitalno pismeni, a deca iskrena prema roditeljima u tom smislu? Pre svega, deca i roditelji su zavisni od društvenih mreža, od interneta, i to je jedan veliki problem, zato što se tiče, ti isti roditelji rade u tim istim institucijama, u državnim institucijama, u školama, u centrima za socijalni rad, i mislim da društvene mreže zaglupljuju roditelje, da se tako izrazim, zato što ne vide, ali svakako treba da imaju kontrolu na svojim roditeljima. Evo, najčešće što se sada pojavljuje, to je vrlo dobro se radi, nažalost, pedofilija, gde je užasno, ima preko desetine i desetine starijih ljudi koji pozivaju maloletnu decu i traženje svašta. Roditelji moraju da imaju uvid u šta njihovo dete radi, sa kim se dopisuje. Tužna je slika ta što vrlo često viđam roditelje koji
kada treba zabaviti svoju decu, samo im tutnu mobilni aparat, uređaj ili šta god, da se zanimaju. A ne provode vreme sa njima, koje bi trebalo da provode. I onda dolazimo do situaciju kako je starija generacija bila zdravija od nas i bila je zdravija zato što nije bila digitalizowana i zato što nije bilo interneta i sve to. Naravno, internet pruža veliku, veliku mogućnost saznavanju raznih informacija koje su potrebne, ali nažalost mislim da guši veslu između roditelja i dece. Šta poručuje predstava Hajde da ne žmurimo? Predstava Hajde da ne žmurimo je pre svega poučnog karaktera za decu, ali koliko za decu, toliko i za roditelje i za medije koji takođe učestvuju, imaju dosta udela u dečijem odrastanju i dečijem svetu. Pored medija tu su naravno škole koji su često drugi roditelji, to je deci. Tako da poručuje pre svega da deca osete prave vrednosti u životu i da ti roditelji imaju mnogo više uvida u njihovo odrastanje. Da škole koje su drugi roditelji, da i oni posvete neku drugu pažnju toj deci i ti mediji da ne plasiraju dosta i često negativne proizvode toj deci koji proizvodi mogu dovesti do takođe negativnih posledica na dečije odrastanje. Tako da pre svega poručuje jako veliku i snažnu poruku da su dečija odrastanja najbitnija za formiranje čovečije ličnosti i da tokom tog odrastanja čovek treba da oseti prave vrednosti i pre svega vršnjaci među školskom vremenu osete tu pravu istinitu ljubav, a ne jedni druge da omalovažavaju, zloupotrebljavaju položaje i dosta pogrdne stvari jedni drugim rade. Predstava šalje vrlo jasnu poruku, ne nasiljem protiv nasilja, što znači da sve može rešiti razgovorom i komunikacijom. Hvala vam na gostovanju, a vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji. Zatak se te kretu poslat! Gde su pare? Kakve su ti to bezimene patike od 500 dinara? Ja pišem po smrljivoj sirotinji! Ja moram da odem, žure da mi mora! U meni, za mene, nema života! Ja moram da odem, žure da mi mora! U meni, za mene, nema života! Ja moram da odem, žure da mi mora! U meni, za mene, nema života! Ne boj se. Hajde! Hajde, ne boj se! Na osnovu izveštaja o vršnjačkom nasilju evidentiranom tokom prvog polugodišta aktualne školske godine u okviru jednog grada u Srbiji evidentirano je oko 1000 slučajeva nasilja. Treći nivo nasilja koji pored škole, školskog tima za borbu protiv nasilja, roditelja, uključuje institucije poput policije, tužilaštva, centra za socijalni rad, hitne pomoći. U oblike ovakvog nasilja spadaju fizičko, psihičko, socijalno nasilje, seksualno uznemiravanje i zloupotreba informacionih tehnologija. Nije tajna ni da se deca često snimaju i da su rezultat toga eksplicitni snimci koji kruže internetom. Tada nastaje pakao, ali nije uvek moguće pružiti pomoć ukoliko deca
sarađuju. Bez obzira da li su deca žrtve ili nasilnici, ponavljam, nije moguće pružiti adekvatnu pomoć ukoliko deca i roditelji ne žele da sarađuju. Druga strana medalje. Vid se žalio i želeo da sarađuje. Ali su se nadležni pravili ludi i da ne čuju. Šta ćemo sa takvim slučajevima? Šta ćemo sa zataškavanjima? Deca nasilnici mogu biti deca uticajnih roditelja. Problem je kompleksniji i dublji. Majke nasilnika. Ja znam kako nasilnik izgleda. Moj sin nije nasilnik. Dobro, profesorka. Mislim da možemo ovo da rešimo. Vi znate gde ja radim. Yes! Doviđenja, profesorka! Vidimo se sutra! Sirotinja. Ja njega skoro i ne viđam. Radim tri posla da bismo mogli da preživimo. Koga to interesuje? Nije te to ni pitala. Idi kući! Suprug i ja smo doktori. Mi smo vaspitali svoju decu. Evo, naša ćerka se sutra vraća sa matematičke olimpijade. Pa naravno, opet sestra! Opet sestra! Nemoguće da je moj sin to uradi. Ja sam u šoku. Dajte mi čašu vode. Sve je u redu, majke. Ti najbolje poznaješ svog sina. Nisam mogla da dođem sebi. On nije hteo da mi kaže šta se dešava, jako je miran dečak. Kada se konačno oslobodio straha, saznala sam strašnu stvar. Terali ga da pije urin iz plastične flaše u kojoj su pre toga urinirali nad njim. Kada je došao kući sa nagnječenim prstima, rekao mi je da se povrijedio na fizičkom. Hajde da ne žmurimo!